Slušaj ovo, zašto izgledaš sebi kad se pogledaš u ogledalo loše? Šta misliš? Da li zato što izgledaš stvarno ružno ili zato što ti gledaš na sebe kao nekoga ko je ružan ili ko je tužan ili ko nije dovoljno veseo ili nije nasmejan ili itd. itd. Postoji deo unutar tebe, deo tvog identiteta, deo tvoje projekcije, mentalne projekcije i filter kroz koji ti gledaš sebe. Taj neko, ta ružna slika o sebi, je neko ko je ostao u vremenu kada je bio nezadovoljan, tužan, neko ko je sklopio takav mentalni sklop o sebi u jednom momentu, na osnovu situacija, događaja, reakcije drugih ljudi itd. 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 I šta je zapravo suština cele priče? Suština cele priče je da kada vidiš tu ružnu sliku o sebi ili tu manje privlačnu, tužnu itd. To je slika bukvalno koja proleti na blic. Znači, puf, samo si primetio ili primetila da nešto tu nije kako treba kada pogledaš sebe, treba da porazgovaraš sa tom osobom. Znači, možeš da napraviš mentalnu projekciju te tužne sebe, tužnog sebe, ružnog, kako god. I da ga pitaš zbog čega je to tako, zašto je to tako, da li je vredno to, da li ima smisla, da li mu to koristi, da li zaista to prija u njegovom životu, ići kroz život sa osjećajem manje vrednosti, sa osjećajem da nisi dovoljan, sa osjećajem da si ignorisan, ružan, tužan itd. To je uvod u tehniku da se promeniš. A ukoliko želiš da naučiš sve tehnike koje ti mogu pomoći da totalno transformišeš svoju ličnost, možeš mi se javiti. Imam stvari koje su meni pomogle da budem najbolja verzija sebe ikada.